Nastavljamo dalje. U nastavku pričamo o bebama. Svima nama smetaju ove vrućine, teško ih podnosimo. Verujem da je tako i tim malim bićima. Kako ih treba oblačiti, kako negovati, kako hraniti, da li treba da piju vodu, da li treba da idu na more. Sve to će nam reći Dragana Zdravković, patronažna sestra iz Niškog doma zdravlja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Eto, ajmo da krenemo od ovih visokih temperatura. Šta je ono što je važno nakon tog izlaska iz porodilišta da roditelji znaju i kada je oblačenje u pitanju i kada je voda u pitanju? Ipak su vreli dani, verujem da i bebe to teško podnose. Pa svakako, vreli dani zahtevaju poseban režim života i za odrasle i za malu decu, za stariju populaciju. Kako kod starijih ljudi savjetujemo oprez, tako savjetujemo i kod beba. Zavisi od uzrasta bebe. Bebe u početku, nakon izlaska iz porodilišta, prvih mesec, mesec i po, nemaju razvijen centar za termoregulaciju dobro. I tu bi trebalo voditi računa da ne dođe ni do rashlađivanja previše bebe, ni do pretopljavanja. Prostorija za boravak bebe preko dana bi trebala da bude oko 20 stepeni. Mislim, stepen gore, dole, 2 nije ništa strašno, ali to je neka optimalna temperatura, 22, a za kupanje već 26, 27. Znači, to nam je neki reper za boravak u nekoj prostoriji. Koje napolju 40, ne smemo da rashladimo sobu na 20 stepeni svakako. Znači, uvek rashlađivanje klimom ide 5 do 10 stepeni u odnosu na spoljnu temperaturu, da bi to mogao i naš organizam, a i bebin organizam da podnese. Ukoliko je beba tek došla iz porodilišta, ne bi trebalo, ukoliko je to moguće, da boravi u prostoriji koja ima klimu. Znači, najbolje bi bilo da se rashladi prostorija do, da se otvore vrata i da tako se vrši rashlađivanje. Ukoliko je to neophodno, da bude u prostoriji gde je klima, da bar klima ne duva direktno u bebu, nego negde da se okrene, a da beba bude negde skrajnuta sa strane. Znači, to je i kad je izvor toplote u pitanju istog, ne treba da bude pored radijatora, niti pored šporeta, nego da joj bude dovoljno toplo, ali da ne bude tu gde je izvor toplote ili u ovom slučaju rashlađivanja. A što se oblačenja tiče? Pa mi uvek kažemo da beba treba da ima jedan komad garderobe više od nas. Sasvim male bebe koje izađu iz porodilišta bi trebalo da imaju jednu benkicu, nešto dole od štramplica, ali ne sa zekama, ne mora da se nose čarape, nikako kape, nikako neko pokrivanje debelim pokrivačima. Neka pamučna mala tkanina, tanka, koja će čisto onako da bude preko bebe, nikakvo pretopljavanje bebe nije potrebno, niti mnogo rashlađivanja. Ukoliko hoćemo da iznesemo bebu iz stana, iz kuće, beba se iznosi samo u nekim ranim jutarnjim časovima. Neka preporuka je da od 10 do 17 ne bi trebalo tako malu bebu. A boga mi sad i od 8 ne bi trebalo. Pa da. Pa klimatske promene su dovele do toga da je i to jutarnje sunce u 8 sati veće vrućina. Sad ja kad sam dolazila, veće vrućina. Ali svakako uve zračenje nije toliko jako do 10 časova ujutru. Pa onda da se iznese beba, da se prošeta, ne izlagati je direktno suncu. Sunčanje bebe do godinu dana nije dozvoljeno. Znači, klasično sunčanje da se skine i da tu sad sedi na plaži ili na bazenu ili u dvorištu, u bazenčetu više sati. Naravno, boravak u nekoj prošaranoj hladovini, šetnja po suncu svakako, ali ne da se izlaže direktno suncu. Nakon godinu dana svakako opet ne bi trebalo da se beba, dete izlaže. Pa ne bismo ni mi trebali. Tako je, ne bismo ni mi trebali. Znači, sve one preporuke koje su i za nas, svakako su i za tako malu decu. E sad, ono što me interesuje jeste kad bi beba možda trebalo da se stavi u bazenčić, da ode na more? Pa neko putovanje ne bi trebalo da bude pre drugog meseca, navršenog drugog meseca. Znači, to je nekako optimalno gde beba treba da boravi u prostoru gde je i bila. Ukoliko je to, mislim, neophodno, naravno da će putovati bilo gde, ali ako nije neophodno,
Nakon dva meseca već putovanja, kraćeg i dužeg malo tipa mogu da budu. Znači, apsolutno nije zabranjen boravak na moru. Taj boravak na moru, opet napominjem, nije sunčanje na plaži. Mislim, odlazak bebe sa bebom rano ujutru na plažu gde će ona da prošeta, da udiše i jod i da bude možda eventualno da se bira neka destinacija koja ima neku prirodnu hladovinu na plaži gde imate borove, četinare. Sve to povoljno utiče na respiratorni sistem beba i nas. Tako da, eto, birati destinacije, prilagoditi da to ne bude predaleko i naravno uveče nakon 17 časova i šetnja uveče pored mora. Znači, u tom smislu, boravak na moru, da. U smislu da sedenje na plaži i stavljanje bazenčeta malog pored mora, bez obzira što je to ispod suncobrana, ne da nije preporučljivo, nego je maltene nekako možda i zločin prema sopstvenom detetu. Tako da vode računa roditelji kako se ophode prema tako malom detetu, jer su oni osetljiviji mnogo od nas. Mada smo, što vi kažete, i mi na ovom suncu postali osetljivi. Kogod nije bio alergičan na sunce, postao je. Svima nam sve to ovo veliko UV zračenje i jake temperature, tako da... A kad bi moglo da bude to prvo možda kupanje u morskoj vodi? Može odmah? Može, naravno. U bazenčetu nekom malo? Može, naravno, u bazenčetu. Ne bi trebalo da se deca puno kupaju u samom onom plićaku, gde je najveća, možda prljava je tu najviše voda. Znači, postepeni ulazak u vodu, polako, taj prelazak temperaturni, to važi i za klimu, važi i za ulazak u vodu. Znači, ne smete ni da izađete iz klimatizovane prostorije, ni vi, a kamo li beba, odjednom napolje. Što kaže moja koleginica, u stanu je to drugačije. Dok prođete kroz hodnike, u lift, vi se već aklimatizujete, ali u kući izaći sa 10 stepeni manje, izvesti bebu na tako napravila sam digresiju, ali mislim da je i to bitno, da izađete na tako, da vas udari to vreli talas, svakako nije preporučljivo. Treba otvoriti prozore malo da se izjednači temperatura, isto je to sa vodom. Znači, nagle promene svakako nisu dobre. Možda je bolja varijanta sa malom bebom biti tu bazenčetu pored plaže i da se tu u hladovini nekoj brčne, nego da se unosi u vodu nešto, pogotovo ne tu plitku koja je puna prljavštine. Gde se baš kupaju ta mala deca, kako sam videla. I nekako insistirati da dete silom uđe u vodu. To je već psihološka strana priče, ali svačega smo se nagledali, tako da ja molim i apelujem na roditelje, ne uvodite decu silom u morsku vodu, nema potrebe. E sad, ono što je možda važno i o čemu se vodi često polemika, da li mala beba treba da pije vodu? S jedne strane, ne znam, doji, ne treba, na formuli je treba. Da li uopšte postoji neko pravilo? Verujem da da. Termin ekskluzivnog dojenja, to je samo isključivo dojenje bez upotrebe bilo kakvih tečnosti, je sve zastupljeniji i to je neki novi pravac koji Svetska zdravstvena organizacija i naše udruženje pedijatra promovišu. Opet, svaka beba je priča za sebe. To je ono što stalno i sa vama u razgovoru napominjem. Beba svakako u prvih dva meseca treba je pustiti da se ona navikne samo na dojenje, ne davati joj nikakvu drugu tečnost. Neće ona dehidrirati, dobija ona dovoljno tečnosti i kroz mleko i ono što je potreba od hranjivih i tih nutritivnih vrednosti. I ona koja je na dojenju i ona koja je na formuli? Ne, pričamo o dojenju, isključivo o dojenju deci. Znači, to je ekskluzivno dojenje. Međutim, kasnije, opet, ukoliko beba želi, pogotovo ako su ovako tople, ako je ovako toplo vreme i velike vrućine, treba ponuditi između podoja. Znači, tek kad se ona navikne na dojenje i kad može da možda napravi neku razliku između tečnosti koje unosi. Radije su bili upotrebi, bez obzira što smo mi dojeli decu, čajevi koji su bili za grčeve, znači mi danas smo imali neke sirupe ili ne znam neke druge preparate, pa je nekako unošeno i kroz to. A sada ostavite bebi neka odluči. Mislim, mnogo je velika opasnost od dehidracije dece, pogotovo u ovom periodu, i ako se još razbole, a čujem da je virus neki opet substomačni i visoke temperature, svakako mora nadoknada tečnosti, bar kroz one orosale ili već one elektrolite koje su u prahu, ali treba ponuditi.
dehidracija je mnogo opasnija nego neće doći ni do čega lošeg ako se da malo vode. Kažete mi, svakog dana ste u kontaktu sa mamama, a da li je sve više mama koja doje svoju decu? Vi imate takav utisak. Pa ne, nemam, nego pitam da li je tako. Ja mislim da tu nema nekih trendova. Mislim, niti imamo mame koje izričito ne žele da doje. Neki imaju problema prosto. Tako je, niti imamo one koje sad nešto veći broj žena koje doje. U samom startu, ja bar za ovih 30 godina rada sa bebama i mamama, nisam primetila da mi u startu žena kaže ja ne želim da dojim. E sad, pitanje je kako će ona odreagovati na te promene i na te probleme koji jesu mali, vi znate, to krene, pa brzo se završi za par dana. Jednostavno, nekad nismo spremni da uđemo i u tu patnju koja je posle porođaja, što nam je svega preko glave, ja to razumem. Bez obzira što su uglavnom sve svesne i prednosti dojenja i za majku i za dete, i evo sad pričamo o tom dojenju u letnim mesecima, to je veliki komoditet kad vi ne morate da nosite mleko, flašicu, da li se pokvarilo. Vi si možete da hranite bebu na bilo kom mestu, bilo kakvi vremenski uslovi, na plaži. Znači, dojenje stvarno poboljšava i kvalitet života i samo zdravlje same bebe i majke povoljno utiče na majku. Tako da, znaju one sve to, ali jednostavno... Neke žene se i ne snađu. Pa ne snađu se ili jednostavno misle da će to trajati večito, mesec, dana, dva i onda odustanete. Mislim, svako od nas ima različitu motivaciju za neke stvari u životu. Neko pre odustane i za neke druge stvari, neko je uporniji. Tako da mislim da je tu već upornost ili možda ne toliko želja, nego jednostavno do karaktera žene, da li će da doji i dalje. E, nekad stvarno nema mleka, mislim, nekad je stvarno tehnički nemoguće da ne postoji dobro i loše mleko. Mleka ili ima dovoljno ili ga nema. A mame se uvek ono plaše da li je dovoljno beba jela. Evo, plače da li je jela, da li treba da uvedem dodatnu hranu. Da, opet da se ponašamo kao što bi trebalo da se ponašamo prema sebi. Ne da, ako prvi osjećaj sitosti, prestane da jedeš, to svi kažu. E sad, beba neće da sedi gladna, da se razumemo. Znači, ona je, ako je jela i spava, to je sita beba. Redovno kaki, redovno piški. Vi onda nema potrebe za drugim nekim znacima. Zašto stalno kažemo gledajte u bebu? Plač bebe se razlikuje. To su nijanse u pitanju, ali vi tačno vremeno možete da vidite da li je beba gladna, ima grčeve ili je nešto boli i možete po tonu, po načinu plakanja da vidite o čemu se radi. To je naravno nešto što je iskustveno i što se kasnije dešava. Ali gledajte u bebu, to je neki savet. I vidjet ćete, kaže vam, beba može da plače zato što ima grčeva, ali svakako kad vi uzmete, kad je stavite u sebe, kad je malo umirite, ona prestane. To neće kad je gladna, dok joj ne date da jede, ona ne prestaje da plače. Tako da, pratite bebu i vidjet ćete. Nema druge formule, mislim, nema merenja i nema trebalo da ga ima. Imate li neke savete za grčeve, kad su grčevi u pitanju ili to moramo svi prosto da proćemo? Jedan poznati dečiji gastroenterolog, kad nam je držao predavanje pre 20 godina o grčevima, koji je glavni recept, on je to uzimanje u ruku, možda malo neka masaža stomaka, malo držanje svog toplog dlana na stomaku i on u jednom trenutku kaže i smirena baka. U stvari, nije stvarno u baki, nego u stvari u vašem miru. Znači, vaš mir i to, ta toplina, možda neki preparat koji se sad daje, a daje se i simetekon i probiotici, svega ima na tržištu, sve će to malo pomoći. Period grčeva ne možemo sprečiti, da se ne lažemo. Nema tu neke posebne prevencije da sad dajemo probiotike od samog rođenja ili te simetikone i to neće doći do grčeva. Doći će. Ukoliko je beba takva i tako osetljiva na te promjene koje se dešavaju u njenim crevima, sigurno će plakati manje ili više. Možemo samo da sprečimo da ne guta gasove prilikom dojenja ili da podrigne nakon podoja, da se gasovi dodatno tu ne motaju u crevima i da prave probleme i bolove. Inače, polako i taj period prođe i to ne traje večito. Znači, to su sve neke stvari koje su
tako sastavni deo i roditeljstva i normalne. I ne možemo na dugme ništa da isključimo, na sreću ili na žalost, ne znam sad već kako ko gleda iz koje perspektive. A koliko puta obiđete mamu nakon izlaska iz porodilišta i verujem da postoji neki telefon koji je uvek dostupan za mame? Da, obiđemo nakon izlaska iz porodilišta, dobijemo nalog sa naše ginekološko-akušerske klinike 5 puta i više ukoliko je to potrebno. Ili je pedijatar savjetovao ili je samoj mami ili bebi potrebno. Nekako se mi prilagođavamo tu ženama jer smo mi jedini zdravstveni radnik koji ih viđe u tom periodu. Nekad imate potrebu više puta da vas vidi, nekad dan za danom, nekad nekoliko dana razmaka. Svakako sve je to u dogovoru sa babinjarom. Telefon, naravno, ta podrška škole za trudnice od samog starta, naših poseta i telefonsko savjetovište koje radi već dugi niz godina, krenulo je 2013. godine, znači evo već preko 10 godina radi, svakog dana od 7 do 20 i nedeljom i praznikom. Uvek je dežurna sestra. Telefoni su 521-287, to je fiksni telefon, i 069-4555-183 je mobilni telefon savjetovišta. Postoji još jedan fiksni, 400-287, ali svakako na jednom od ta tri broja će se javiti sestra i daće savjet, jednostavno preporuku, možda smanjiti neku paniku, možda je to sve fiziološka stvar ili jednostavno zahteva samo malo veći oprez neki da ne odlaze pedijatru kad to nije neophodno i da jednostavno damo neke savjete koje mogu da se daju preko telefona, odozvoljavaju, mi tačno imamo smernice šta možemo da savjetujemo preko telefona da ne vidimo dete. Znači ništa, ne ulazimo u terapiju, neko lečenje bolesti, temperature, to ni slučajno, ali eto neka smernica da se da i neki savjet koji je vezan za negu, higijenu ili eto smernice. Malo pre ste spomenuli školu za trudnice. Koliko zapravo škola za trudnice olakša čitav taj period i trudnoće i izlaska iz bolnice i svega što treba nakon toga? Pa neka iskustva naša da kad roditelji, majka i otac prođu, možda samo majka, pošto zbog posla ne mogu često tate, prođu kroz školu za roditeljstvo, oni potpuno spremni sačekaju bebu nakon izlaska iz porodilišta. Znači, vi već imaju ideju šta ih očekuje i kako će se nešto dešavati tog dana. Šta je ono što je vaš posao u školi? Mislim, koje časove vi držite konkretno? Mi držimo čas dojenja, znači prednosti dojenja, način, položaj u dojenju, kako se drži beba, sve ono što je vezano za dojenje, to je jedan naš čas i drugi čas je prvi dan kod kuće. Tako se zove simbolično, a podrazumeva sve ono što vas čeka kad se dođe kući. Znači, kompletna nega, bebe, higijena, način oblačenja, to što sam rekla, temperatura u sobi, kako se kupa. Kupanje mislim da je najstresnije roditeljima. Pa jeste najstresnije. Zbog onog pupčanika, pretpostavljam. Pa mislim nešto novo, a i pupčanik je tu. Nema tu mnogo greške. Od svega je napravljena filozofija, ponovo napominjem. Treba, ima par koraka koje treba pratiti, ali to su opet koraci koje mi kod naše higijene. Mislim, prvo se pere glavica, čisti deo tela, noge, na kraju genitalije. Znači, to je sve neki put kojim treba da se ide i ovako kad se higijena obavlja. Sigurno se ne mešaju genitalije i oči, razumete. Ali nekako to u roditeljskoj glavi ima neku dozu mistike. Nema tu mnogo mistike, samo onako racionalizujte kako biste vi to uradili da vam i niko ne pokaže. Ali svakako, kad prođete kroz tu školu gde su i medicinski modeli, lutke neke, pa vi vidite kako to izgleda. Na sreću sad i na YouTube-u ima tih videa koji su manje stručni ili više stručni i tu treba voditi računa. Mislim da je samo ono što je finansirano od Batuta, Ministarstva zdravlja ili Svetske zdravstvene organizacije UNICEF-a treba da se proprati na internetu, da ne idemo u neka udruženja koja nisu toliko stručna, pošto se svašta pojavljivalo svih ovih godina i pojavljivaće se nadalje, to nećemo moći da sprečimo. Ne samo u toj sferi, nego generalno. Pa tako je, da. Ali generalno gledajte ono što ima odobrenje ili onaj znak UNICEF-a ili ministarstva, to je ono što biste trebali da pogledate. Možete da se pogledate u kupanje, nega, higijena i onda kad dođete kući, onda dođe patronažna sestra
objasni vam ponovo, sve ovo vam pokaže. Sljedeći put možete da kupate zajedno i da se vi već treći put vi ovaj... To je neki i naš plan, da prvi put mi to uradimo, zajedno sljedeći put, i treći put, jer to rade sami roditelji, a mi da posmatramo i da vidimo da li tu ima neki grešak. Ima nekih sestara koje teraju tate da se uključe. Koliko se zapravo tate uključuju? Pa na sreću se uključuju sve više. Čini mi se da sve više i više. I šetaju bebe, i igraju se i provode vreme. Pa nekako smo bili možda grubi prema očevima. Roditeljstvo. Ja stalno napominjem roditeljstvo. Znači, roditelji su i mama i tata sa jednakim pravima i obavezama. Ukoliko nemaju prava, nemaju ni obaveze. Tako da, to je jedno s drugim povezano. Ako ih sklonimo od svih obaveza, onda ih sklanjamo i od njegovog roditeljskog prava. I onda uvijek imamo oca koji je tu van porodice, van svega, u samom startu, koji je možda neko s kim se plaši, tiranin, a nije sastavni deo porodice i roditeljstva, nego neko ko tu samo kontroliše nešto. Kad se otac uključi u negu, higijenu, u startu, šetnju, vaspitanje, da ima mogućnost da sam vaspitava i sad zajedno da se pita za vaspitanje svog deteta, onda to potpuno drugačije sve to posle izgleda. To vam iz nekih istraživanja i iz nekog iskustva sa sigurnošću mogu reći. A što kaže vaše iskustvo? Koliko se snalaze? Dobro. Čak bolje od mama u nekom početnom periodu. Bolje su manuelci, kao što su bolji vozači, moram da priznam, ne svi muškarci, ne sve žene, ali generalno jesu. Tako da se oni nekako sa manje straha upuštaju u neku priču, ako ih uključite na vreme. Znači, opet to uključivanje na vreme, to što kažete vi, trebalo bi da sestra odmaka dođe, da mu kaže gde bi on našao tu svoje mesto. Jer on, verujte, nekad stvarno ne vidi tu svoje mesto. On bi bio tu, ali on ne zna. A sve što uradi, sve mu se kaže, a što tako, a zašto ovako, nemoj tako. A ima žene su nervozne nakon porođaja. Dok ti ja objasnim, pa dobro, jednom ćeš objasniti, sljedeći put nema potrebe. Znači, samo polako i sa njima, ko sa decom. Hvala vam puno na ovim savjetima i na ovom gostovanju. Pa molim, nadam se da je bilo korisno. Eto, čuli smo savjete i za more, i za vodu, i za oblačenje, ali i za mame i za tate. Sve ovo će biti, verujem, korisno. Idemo na jednu kratku pauzu, pa nastavljamo dalje.